Za mene je Beogradski irski festival zaista zanimljiva sinergija kulture i umetnosti, ali ne samo to, nego interkulturalnosti i interkulturalnog povezivanja između Srbije i Irske. Mislim da je to veoma važno u današnjem vremenu videti takvu vrstu povezivanja na jednom mestu. I to ne samo od strane Iraca koji ovde žive, nego i od strane onih koji dolaze i donose nove energije u ovaj grad. I zaista ja sam privilegovana da mogu da doživim tako nešto. Je za mene veliko iskustvo i profesionalno i lično da mogu da na jednom mestu vidim simbiozu dve različite kulture koje su u stvari na izgled različite, ali tako bliske, i ovaj festival to pokazuje.